Ok, i počeli smo. Pozdrav ljudi, Vlaški je ovdje, ja sam Luka Vlašić, nekima poznati kao Vlaški ili ti Vlaski, kako god želite da me zovete. Pravim novi video na ovom kanalu nakon 2 godine, možda 3 godine nakon streamovanja, 2 godine nakon posljednjeg videa. Uglavnom, o čemu se radi, želio bih da popričam. Imam dvije teme o kojima bih želeo da popričam, to jesu neki jedan novi projekat, novi kanal i ovaj kanal, šta će se dešavati sa njim i šta možete da očekujete isto od njega. Tako da bih želeo da popričamo na brzinu od te dve teme, nadam se da vam neću biti mnogo zamoran i dosadan, tako da ću preći odmah na stvar. Prva tema jeste, pa da, novi kanal, to jest naš novi projekat. U pitanju je projekat na kom radimo Mina i ja. Možete pogledati taj kanal, zove se Nonsense, imamo i Facebook stranicu i YouTube stranicu i kačit ćemo redovno videe i neke klipove, bit će zanimljivo, bit će svašta nešto smešno i zanimljivo, sve što se nama sviđa, sve što nam je zanimljivo, mi ćemo da kačimo, dobro ćemo se zabavljati, što je i najbitnije, nadam se da ćemo i vas nasmijati u nekim situacijama ili dobro nasmijati, tako da dajte nam šansu, možete nas subscribe-ovati, pa ako vam se ne svidi, slobodno skinite subscribe, nije nikakav problem. Pokušali smo. Uglavnom, to je stvar o kome ćemo raditi, Mina i ja, u budućnosti. Samo napravili smo kanal pre 2 mjeseca, imamo 2 klipa, imamo jedan uvodni klip i jedan klip koji je izašao kao redovan klip, samo što bit će raznovrsnih klipova, tako da neće biti monotono, samo jedna stvar, bit će sve živo, bukvalno, bit će dosta iznenađenja, samo što sada trenutno nismo baš spremni da pravimo klipove, to bit ćemo na pauzi još možda nekih 2-3 nedelje, onda nastavljamo punom parom. Naravno, potrudit ćemo se za te 2-3 nedelje da snimamo po koji klip, ali redovnije dosta će ići nakon te 2-3 nedelje zbog ispita i takvih nekih stvarčica koje imamo, odnosno nekih obaveza. Uglavnom, to je kanal kojim bismo jako htjeli da se posvetimo. Druga stvar jeste ovaj kanal. Na ovom kanalu ćemo nastaviti da se družimo nakon 2 godine. Nadam se da će biti zanimljivo, da će proći ok. Imam dosta planova i za ovaj kanal, dakle, glavni kanal je Nonsense, a na ovom kanalu nastavit ću pravim tutoriale za programiranje, dakle to se dosta tražilo. Ja bih iskreno, evo sad bih želao da iskoristim priliku da se zahvalim stvarno svima koji su podržali taj video, to jest te moje videe, jer stvarno mi mnogo znači. Ja pročitam svaki komentar, sve živo pročitam, iako je video star 2 godine. Svaki put kad neko nešto okači ili napiše, ja sve to pročitam ovako od fazom, ne znam, 2 dana, ali mi stignu, ili dan, možda čak istog dana, da mi stignu obaveštenje i pročitam, ali nikako nemam vremena, nikako da stignu, ne znam, da uhvatim da napravim novi video ili nešto novo, tako da ću biti redovniji i želeo bih stvarno da se zahvalim, izvinjavam se, 9.500 pregleda, što je stvarno mnogo i baš mnogo za ovo, jer ja ovaj video nisam niti negde kačio, niti reklamirao. Ja ove videe koje sam pravio, kako se zove, za programiranje, nisam uopšte nameravao da kačem za neke ljude ili za YouTube ili da nekom, kako se zove, pokazujem nešto, objašnjam. Ja sam samo to htio mojim drugarima iz odeljenja da okačim, da bi oni možda nešto lakše shvatili ili nemam pojma ni ja. Samo sam htio da je pomognem, ili fazo neko nešto pita, kako ovo Vlaške se radi možda, ali možeš nešto napišeš, i onda sam fazo to večer napravio kao video, otprilike tako bilo, ne znam sad tačno, bilo je pre 2-3 godine, napravio video, okačio, evo ovako, možete cijelo video pogledati, sve je tu objašnjeno. I to bi bilo to. Dakle, zbog toga sam pravio video i okačio sam bukvalno u grupu od našeg odeljenja u srednjoj tada školi. Rekao, evo ljudi, ovo je klipa, ako nekom pomogne, super, cool. Ja sam uživao dok sam pravio video, iskreno da vam kažem. I uživam kada pravim video, uživam u svakom videu, bilo to tutorial, neki možda gameplay igrice, nešto što sam radio, ili kako se zove, naravno ovo sa Nonsensa, neki challenge, nešto, bilo koji video, ja stvarno uživam u tome i volim to da radim, a pogotovo mislim, svaki žanr, da kažemo, tih videa ili kako već mogu da nazovem to, je drugačiji. Naprimjer, kroz tutoriale volim to što ja učim istovremeno sa vama. Dakle,
dok ja pokušavam vama to da objasnim, dok ja pričam o tome, ja i sve bolje, još bolje, svaki put možete bolje, bukvalno sve može još bolje da se uradi, ja svaki put još bolje proučim tu materiju i bolje razumem i znači meni to dosta isto pomogne. Tako da, kroz objašnjenje pokušavam da objasnim vama, ja isto učim u isto vrijeme i mislim da je to jedna jako super stvar kod snimanja videa i tutoriala, jeste što ne samo da vi objašnjavate i pomažete nekome da savlada nešto, nego i vi sami učite još dodatno kroz to, tako da to je meni jako cool kod toga, tako da ćemo nastaviti sa pravim tutoriala i želeo bih se zahvalim stvarno na svim super komentarima, evo ovdje imam 45 lajkova, 1 dislike, što je fenomenalno. I ovdje je napisala, na primjer, evo Marina Terzić, tutorial je odličan, hoće li biti još klipova po moguću matrice, mnogo brzo pričam, po moguću matrice u CEU, naravno da će biti, samo sam ja to odgovorio pre godinu dana, stvarno me sramota što još nisam napravio video, ali bit će sad sve, preći ćemo svašta nešto, razno radivo, preći ćemo dosta velik deo, možda čak sve o CEU, što ja mogu da pružim. Ponovo ćemo snimiti video na temu nizova, funkcija i video površina pravogonika, mislim da ću malo bolje formalisati taj video. Naravno, gledat ću na tome da videi budu malo kraći, pošto 41 minut traje ovaj video, a mislim da može mnogo efikasnije, brže, bolje da se to objasni, da vam ne uzima mnogo vremena, a da vi ukapirate poentu i suštinu što sam teo da vam kažem. Tako da, radit ćemo na tome isto da sve bude tu cool i okej. Tako da to je jedna stvar, dakle, bit će tutoriala, bit će toga, svega bit će, sad, šta će još da bude, bit će možda, ja ću na ovaj kanal isto stavljati ono što ne ode na nonsens, ono što ne snimamo za nonsens, naravno, tu će mi biti glavne stvari sve, ali na primjer neki tutoriali će biti na ovom klipu, bit će serijal za C, sigurno, i mislim da će biti za web dizajn, bit će počet ćemo web dizajn programiranje ili šta već, web dizajn i web programiranje, nebitno, to ćemo isto možda krenuti da radimo, krenut ćemo od HTML-a, CSS-a i tako dalje, nešto dalje ćemo raditi, ne znam ja tačno sad sve, ali mislim da imam jako dobar materijal i mislim da mogu jako dosta toga da podelim sa vama. Tako da, to su te dve stvari C i taj web i mislim da ću kačiti možda i nešto vezano za igrice i to, pošto me interesuje i to, znači bukvalno sve što je deo mojih interesovanja i sve to, ja ću kačiti na ovaj kanal isto. Kako se zovem, vi možete naravno tražiti ako želite da snimim neki video ili na neku temu, nečemu, nešto da snimim, naravno ću snimiti. Volio bih da pogledate, još jednom kažem, taj nonsens, znam da sam možda dosadan, ali mnogo mi znači, jer bukvalno dajemo i Mina i ja 100% i više od 100% na taj kanal, ćemo se potruditi, malo smo početnici, tako da ne znamo baš još uvek najbolje sve kako šta ide, ali ćemo se usavršiti, ali ono što vam garantujem jeste da mnogo uživamo i volimo to što radimo, i snimanje videa i sve, dakle, povratak Vlašketa, Luke Vlašića, kako god dođete na YouTube što se tiče Vlaške kanala, a isto tako i na Nonsensu, Mina i Luka vas čekaju, tako da možete svašta očekivati novo. Imam sad ovdje, samo bih želeo na kraju da imam dosta ovih videa starih, možda nekad objavim neki, na primjer, evo, ovo sam snimao video Savez legendi prizivačka na Preslinovu epizodu, znači ovo je neki gameplay, mislim, znam o čemu se radi, ali ajde sad možda ne znamo svi šta je šta, nebitno. To me jako isto, gledao sam pre neki dan sve ove epizode mojih starih videa, što su snimljeni pre 3 godine, i jako mi se ne znam, došlo mi i ove tutoriale sam opet gledao bio, tako da mi došlo mi je to da, ta želja za snimanjem opet ovih tutoriala i svega toga, naravno uvijek imam želju da snimam, ali eto, volim da radim, zato smo i krenuli nonsens isto, jer i Mina i ja imamo želju da snimamo i da podelimo nešto sa vama, odnosno sa ljudima, tako da ako vam se svidi super, ako ne, šta da radimo, pokušali smo, tako da eto. Hvala vam puno još jednom na gledanju i znam da je malo duži video nego što treba i znam da malo gledam tamo, malo vamo, još verujte mi, malo mi je čudno da gledam ovu web kamericu koja mi nije iznad monitora, jer monitor nije u mogućnosti da drži web kamericu, tako da sam je nakačio na sijalicu, na stonu sijalicu koja gleda u mene i trenutno mi sija u glavu, tako da veoma je neprijatno za oči kad gledam u kameru, odmah ispod nje sijalica, LED sijalica radi kako bi malo svetlila facu, to je lice, jer je sada kao što možete vidjeti 2 ujutro, tako da nemam prirodno svetlo. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da je bilo ok i vidimo se uskoro u sljedećim klipovima. Posjetite Nonsens, bit će link u deskripciji i
ostanite na ovom kanalu isto tako. Bit će svašta nešto. Tako da ljudi, vidimo se u novim klipovima, gameplayima, možda nekim tutorialima, bit će svašta nešto. Ćao, pozdrav!